Pepeljuga je jedna od najomljenih bajki. Ja mnogo volim bajke. I Pepeljuga je savremena tema, sve vremena, pošto ona obuhvata zaista široko onako spektar emocija, pogotovo u tom nekom sazrevanju dečijem i onda adolescenskom. I meni je od uvijek bio izazov da Pepeljugu nekako prilagodim našem vremenu, vremenu koje ja lično poznajem, i da na taj neki način, pristupačan mladima i odraslima, približim tu tematiku i skrenem pažnju, ne ja lično, nego kroz taj izraz, moj lični, na problem koji postoji, očigledno. A to je prvo problem dece koje imaju problem sa samopouzdanjem, problem odrastanja, recimo, bez jednog od roditelja i, naravno, iznad svega i osnovni problem, vršnjačkog nasilja. Pa sjajna saradnja, mislim, ja sam taj tekst njima dala, prepustila, otpustila i oni su uradili ono što su želeli i što su mislili da treba da urade kroz taj tekst. I ja sam prilično zadovoljna. Jeste to i očekivali? Da, očekivala sam. Očekivala sam nešto drugačije, nešto moderno, nešto veselo razigrano i ja sam posmatrala decu u publici, najmlađu, a i tinejdžere, posmatrala sam reakciju i dopada mi se reakcija. Vidim da je držala pažnju predstava sve vreme deci.